Mora da kupiš neki RS6. Ja obožavam taj auto, isto. Da, RS6-icu obožavam. To pričam ovde da čuje moj sin, možda mi iznenadi sad rođen da mi u aprilu. Ali, vidite, jednu stvar. RS6, ja znam sebe, nije dobar za mene. On je lep da mi čuči ovako da sedim u njega i da se kurčim, da slikam si, da pravim story i da snimam okolo i da snima Krapović, one nazad, oni đavoli. I da ga turiram i da izlazi neka voda, malo našpricaš u auspuhe vodu i onda kad turiraš on izbacuje vodu. Sve je to okej, ali mnogo jako auto. Mnogo jako auto. Nikad nisam vozio Audi. Ne znam kako se ponaša. Ja BMW-a stvarno znam kako se ponaša. Znam mu ponašanje, znam mu dušu. Nikakav, hvala milom Bogu, s tim da nikada nisam imao ovakav, nije ovo sad auto, da ja sad ovo 5000 kubika, pa sada ne znam šta. Ali dobro, 184 konja ima, vuče dobro, ide dobro, brz. Zadnja je vuča, i zimi leti, problema nisam imao. Nikakvih sa njim.